Šta profesor Petrović misli o gospodinu Dragoslavu Bokanu? Pa Dragoslav Bokan je veliki srpski patriota. Evo mogu da ispričam nešto što nisam nikad pričao. 1991. godine bila je neka predizborna kampanja na televiziji, na RTS-u i Dragoslav Bokan je imao svoju političku stranku i mnogo mi se svidelo to što je pričao. I onda je dao tu broj telefona gde ljudi mogu da se učlane u njegovu stranku. Ja sam se oduševio kad sam čuo tu priču i otišao sam na Dedinju, on je iznajmio neku kuću, ja sam tamo došao i učlanio se u njegovu stranku. I on me odmah primio na razgovor. On je tu bio prisutan sa nekim svojim prijateljima, svojim kolegama. A ja sam tad bio onako zapaljen, to je bilo 1991. Ja sam 1992. bio dobrovoljac u Hercegovini. Tad nisam znao situaciju, kako to funkcioniše. Bio sam ovako tradicionalno religiozan, nisam bio biblijski religiozan. Ja sam pravio plan da likvidiram Franju Tuđmana. I bio sam uneo pištolj u Hrvatsku i pravio sam plan da kad bude doček Nove godine, onda Franjo Tuđman dođe tamo na trg Bana Jelačića, na Binu i, kako se zove, u ponoć on čestita Novu godinu, razumeš? A ste vi ozbiljni da se što? Ozbiljno, bez da znam pričam, evo, ovo nikad nisam pričao. A ovo sad što pričam, rekao sam Dragoslavu Bokanu. Koji je motiv bio? Bio sam ogorčan na Franju Tuđmana, to je Ustaša bio prvog reda. Znači, Ustaša prvog reda. Znači, najgori Ustaša. U stvari, on je bio samo pijan, isto kao Ante Pavelić. I spremni ste bili da podnesete žrtvu? I ja sam bio spreman, razumeš, ja sam uneo pištolj i tamo sam ga bio sakrio. I planirao sam, razumeš, da dođem tamo kad je doček Nove godine, da dođem u onu masu, kao Gavrilo Princip. I oni, znaš, razumeš, nisam ja bio javna ličnost. Tada. Nisu ljudi znali. I mislio sam, razumeš, da priđem onda iz blizina i, razumeš, da ga izbušim i da pokušam da pobegnem. Mislim, znam da su šanse da se izvuče male, ali, razumeš, ja dok je bila bivša Jugoslavija, išao sam tako u Zagreb, imao sam tamo neki prijatelj, tako sam znao one ulice pored, razumeš, zaboravio sam kako se zove, mislim se zvala Tkalčićeva ili tako nekako, pored trga Brane Jelačića. Ja sam to planirao. I bio sam pištolju u Hrvatskoj. Koliko ste to planirali? Pa, kako sam planirao? Planirao sam možda godinu dana, godinu i po, kad je bila ta frka. I sad pazi ovo, ja sam živeo u Beogradu, a sam bio uneo pištolj tamo i tamo sam ga sakrio i planirao sam, razumeš, za neku Novu godinu. I ja dođem kod Dragoslava Bokana. Učlani su u njegovu stranku. A on je bio vođa Belih Orlova koji su bili dobrovoljci u tadašnjoj Slavoniji, dok nije bila nezavisna država Hrvatska, i on je, kako se zove, tamo imao svoju grupu koja je branila srpski narod od Ustaša. I ja kad sam se učlanio u njegovu stranku, ja tamo došao, iznao podatke, čime se baviš ovo, a u susednoj prostoriji od sekretarice je bio Dragoslav Bokan s njegovom ekipom i su nešto pričali. Pravili neke planove i tako dalje, kao politička stranka. Ja sam samo hteo se učlanim, ja ostavio telefon, ako nešto treba zovite. I on kaže, ovaj tu neki baja, kao sad će da vas primi, kaže predsednik stranke. Tako, bit će mi čast. I ja uđem tamo u sobu i tu sedi Dragoslav Bokan i neki njegovi saradnici. Ja sednem se, i on me ljubazno primi, popričamo. I kaže on meni, pa kao, imaš neke ovako planove, neke ideje za neke patriotske akcije, ovo. Pa rekao, imam ideju, planiram da roknem Franju Tuđmana. Kaže, kako to misliš da ga rokneš? Pa rekao, imam tamo, uneo sam pištolj u Hrvatsku i za Novu godinu da ga izbušim ko kantu. Kaže on, nije ti to dobro. Kaže, imamo mi ovde neke koje treba da počistimo prvo. Nije on nikoga spomenuo, ali je to tako rekao da sam ja zaključio, nije on spominjao ni jedno ime koga bi trebalo da likvidira. Ali ja sam na osnovu toga zaključio da je on mislio na Slavka Perovića, jednog velikog ustašu, crnogorskog ustašu sa Cetinja, koji je bio glavni agitator za nezavisnu državu Crnogoru. To je bilo još 1991. To je Slavko Perović je sada marginalizovan. I ja sam mislio, znači Slavko Perović ti je bio ko Nenad Čanak ovde. Znači ustaša prva liga, brate. Separatista. Ja kad sam slušao Nenada Čanka na televiziji, ja sam mislio ubiće ga neko u Srbiji. On, brate, žive ovoga danas. Pričala, prda. Tako ti je bio Slavko Perović. Znaš kakav ustaša, crnogorski ustaša.
I on meni kaže, nije ti to dobro. Kaže, imamo mi ovde nekoga koga treba, zaboravio sam tačno kako je to Dragoslav Bokan rekao, imamo mi ovde nekog koga prvo treba da počistimo. I on je u jednoj rečenici mene ovladio za Franju Tuđmana. Ja sam totalno digao ruke od Franje Tuđmana. Posle te njegove rečenice. Tako da je Dragoslav Bokan na jedan indirektan način meni možda spasio život. Pitanje šta bi se desilo... A vi ste bili... Ja sam bio zapaljen, brate, da roknem Tuđmana, znaš kako, da budem Gavrilo Princip, znaš, nije mi bilo žao života. Ja sam posle išao dobrovoljac. Pa znaš ti kako je bilo kad sam ja bio dobrovoljac? Brate, ja dolazim u Trebinje u kasarnu. Ja se nisam bojao smrti. Ja se ni sad ne bojim smrti. Ja dolazim da se prijemim u Trebinje u kasarnu. I dolaziš u Trebinje u kasarnu, da se prijaviš kao dobrovoljac. Nisam ja bio nikog paravojne formacije. I ti ulaziš u kasarnu, svi zidovi izlepljeni sa čituljama poginulih boraca. To su stotine i stotine, ja ne znam koliko stotina, možda nekoliko hiljada čitulja. To su zidovi sve preplanjeni, ovako ulaziš na ulaz u kasarnu, brate. I sad zamisli kako to deluje na nekoga koji tu dolazi da bude dobrovoljac. Na moral. Na njegov moral. Ali to mene uopšte nije doticalo. Ja dolazim čitulje svuda oko mene. Ja ulazim unutra. Pomaže Bog, Bog ti pomogu. Došao sam se prije, budem dobrovoljac. Tu bio neki oficir, kad je čuo neki oficir koji je sa mnom putovao autobusom iz Podgorice za Trebinje, kad je čuo da sam ja dobrovoljac, kaže, jel bi te u moju jedinicu na Vlašticu? Rekao, može. I on kao, jel može i ovaj da ide dobrovoljac sa mnom na Vlašticu? Kaže, ne može, rekao je general Hercegovačkog korpusa, kaže, svi koji dobrovoljci u Cerovac. Kaže, u Cerovac? Znaš, kod ideš na klanje, brate. Prva linija fronta. Ba ja se nisam, mene to uopšte nije tangiralo. Ja se, brate, poginem, da budem junak, brate. Razumeš? Ali glupo je da ti poguneš uzalud. Razumeš? Tamo neki za zelenim stolom odlučuju sudbinu, a ti ovde se kršiš i tvoja krv ništa ne vredi. Zato je ključ diplomatija. Mislim, najbolje kad se povežeš sa Bogom. Kraj priče. A ti kad nisi povezan s Bogom, onda moraš sa satanistima da igraš igru. Razumeš? Ja sam bio zapaljen 91. nisam ja tad znao Bibliju. U svakom slučaju, mogu da kažem da mi je Dragoslav Bokan spasio život možda na taj način. Ali on me je ovladio s jednom rečenicom. Kaže, kakav Tuđman, čovječ, on je ovde nekog koga pred Tuđmana kaže treba da počistimo. Nije spominjao niko ime. Zaboravio sam kontekst u kojem je on mene ovladio s jednom rečenicom i posle sam se ja još par puta vidio s njim i posle nismo viđali. Posle toga smo se još jednom čuli. Pre jednog godina dana smo se nešto čuli kod nekih drugih pitanja. Znači, po vama dobar je. Pa on je patriota, ovako, mislim, čovjek dobar, on je režiser, koliko mi je poznato, žao mi je što ne pravi neke filmove patriotske, što se ne poveže sa Miloslavom Samardžićem. Mislim, veliki potencijal, veliki intelektualac, ogroman potencijal, ogroman. I bio je patriot, mislim, sećam se kad je bila promocija, kad je bila promocija novog izdanja Biblije koji je objavio neki tip iz Bačkog Petrovca. I onda je na toj promociji tog novog izdanja Biblije, mislim da je to rađen Lujo Bakotićev prevod, je nešto modifikovan, doterivan, i na toj promociji je bio beogradski rabin i bio je Dragoslav Bokan i bio je taj izdavač. I bio sam ja prisutan, ja sam odguslao jednu pesmu o Bibliji, Imam Oca Nebeskoga koji mene stalno prati, otišao sam ja od njega, on želi da me vrati i na toj promociji prvo je govorio beogradski rabin. I to je bila zanimljiva, mislim, to je još jedan dodatak vezano za priču o Dragoslavu Bokanu.